Извините. Но, я свободна? А ведь я едем. Могу да учим? Господи, я чекам на полю веќе 2 сата, я бих хотел да едем нешто. Можемо само, имам пар питања за вас. Господи, могу да уђем? Векац веќу шуђи. Хотел сам да вас питам, јер ми је стигло 180 000 динара да платим неке камате од пред 3 години. Само 180? Добро, јеси платио? Па нисам, хотел сам да знам о чему се ради, јер сам плаћао све ове године, како може да буде неки заостаток од пред 3 године. Pa ako je stiglo, onda mora se plati. Samo želim da znam koje su to kamate, jer ja sve redovno plaćam i ne može da mi stigne za 15 dana da mora da plati, inače će mi ugasiti firmu. Kad sam bio u Pančevu, plaćao sam duplo manji porez, a sad kad sam u Beogradu, sad plaćam 3 puta veće. Da. Kako to može? A radim istu delatnost. Evo sad ću da upalim kompjuter. Pao sistem. Pao sistem. Ali kako ako je pao sistem, možete da mi štampate ovolike papirčuge? Ja ne mogu da radim u ovakvim uslovima. Sa 180 000 dinara njima. Dođite sutra, preko sutra. 15. 16. 17. godina, sad 2018. Ja moram sad malo smirim i moram pustiti malo zadrugu da mi ide ovde. Da se čuje da je tamo Aca peva za dži. Gospodjo, mogu da zamolim da smanjite to i da utišete malo? Gospodine, ne mogu da verujem da ne gledate nacionalno dobro. Kako vi obračunate taj porez? Sve je to odokativno ovde, mi to tako. Ajde vi meni sad lepo samo da odštampate kako ste vi došli do ove računice. Sami ste to tražili. E šta radite ovo, koliko papira je to? E, ovo mi udara u glavu, jao, a, šta radite, šta radite bre? Šta radite bre?